Kako bi se učenicima na što bolji način približio nastavni sadržaj, neophodno je u obrazovni proces uvesti nova savremena nastavna sredstva. Na taj način učenici na kvalitetniji način mogu da prate nastavu i motivišu se za dalji rad. Danas smo posetili Srednju tehničku školu Nikola Tesla u Šidu. Uz podršku instrukcije svojih profesora, a u okviru mogućnosti škole, ovde učenici ne samo da koriste inovacije, već ih sami kreiraju. Krajem protekle školske godine završeno je kompletno opremanje kabineta elektrotehnike u tehničkoj školi Nikola Tesla u Šidu. Teoretska nastava izvodi se uz pomoć savremenih sredstava, a ono što je najvažnije u ovoj priči jeste to da se u ovom kabinetu realizuju zamisli i inovacije učenika. Dostupne su, što se tiče njih kao nekih izvora inovacija, što se tiče nas kao profesora. Svako ima neke svoje ideje i trudimo se da napravimo neki miks tih ideja i da probamo da napravimo i praktično. Dosta toga primenjujete i ovde u vašoj školi? Naravno, znači dosta uređaja smo uradili, bilo da su bile naše ideje, bilo da smo videli na internetu nešto zanimljivo, pa onda probali sami da uradimo. Prilikom naše posete učenici drugog razreda uz pojačanje trojice đaka treće godine elektrotehničkog smera radili su semafor za fudbalski stadion. Pa ja sam u prvoj fazi trenutno proizvodnje ovog semafora, znači ja lepim ove LED trake koje će kasnije da se, kao što vidite ovde, ove žice će se kasnije provlačiti kroz ove rupe koje sam takođe isto bušio. Provlači se kroz te rupe i potom ide dalji proces. Da li je komplikovano pravljanje ovakve tobe? Nije komplikovano i zahteva jako veliku preciznost. Da. Verujem i znanje. I znanje, da. Pravimo cifru za semafor tako što ćemo sakriti žice i posle ćemo ofarbati sprejem da bi mogli da sakrijemo žice da bi to izgledalo estetski lepše. Koliko vam vremena treba za izradu ovakvog broja? Pa za jednu cifru od čas do čas i pol. Kao što vidite, pravimo, da kažem, štampanu ploču pomoću koje ćemo da kontrolišemo semafor. Ona se tu sastoji iz otpornika dioda i postroja za čipove, u koje će ići tranzistor isto. To je to što imamo da kažem u ovome. Inače, nije teško ovo za rad. Lemljenje, to nam je u opisu struke, tako da ovde bukvalno imamo i praktičnu nastavu i primene računara kod profesora Čikarića i zadovoljan sam s ovim. Pored ovoga, učenici u ovoj školi izrađuju razne programe, kvizove, baze podataka i aplikacije za Androide, a maturski radovi predstavljaju ozbiljne inovacije koje upotpunjuju ovaj kabinet. Zahvaljujući savremenim nastavnim sredstvima, učenicima je jednostavnije praćenje gradiva. Brojna takmičenja samo su dokaz postignutog znanja. Ove godine nam je u planu da učestvujemo u takmičenju iz robotike na nivou države. Do sada smo organizovali prošle godine takmičenje na nivou škola. Ono što im nedostaje jeste vreme, tako da učenici neretko ostaju i van nastave u želji da završe svoj zadatak i kroz njega predstave svoje znanje, umeće, kreativnost i inovacije.